ona zauzeta, vodka je uz me, uvek radi sve i zabava. Tajni ukus njenog voća je i mala je, al postigne sve i nađe ti se uvek kada zatrebaš je. Ona zauzeta je uz me, uvek radi sve. Bobby Fest princeza. Počnimo sa odbrojavanjem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne brini, možeš ti to. Princeza Bobić uvek sadi seme brzorastućih geranija kad se otopi poslednji snežni Bobić. Znam, baš su sada morali da je pozovu iz udruženja malih uzgajivača Bobića grada Slasnog Bobićastog, ali sigurna sam da je nešto veoma hitno. Nemamo izbora, Vrtko Bobiću, ti ćeš ove godine morati da posadiš prvi prolećni cvet. Brzorastuća geranija. Brzorastuća geranija! Ali gde je Vrtko Bobić? Tamo je! Vreme je za Bobby Fest, prolećni festival! Čekajte! U prvom izdanju knjige Istorija i tajna grada Slasnog Bobićastog piše da moramo da imamo Bobby Fest princezu. Princeza Bobić je od početka festivala bila Bobby Fest princeza. Ko će je zameniti? Bobby Fest princeza ima veliku odgovornost. Ona mora da organizuje i da vodi festival. I mora da sadi biljke, ocenjuje voće, da ga miriše, da zna sve o proleću, a da ne spominjemo crnu Bobicu. I naravno, mora da se vozi na čelu parade u predivnoj koči. Kao stvoreno za mene. Kako ćemo da izaberemo princezu? Da bacamo kocku? Da se takmičimo u nečem? Da nađemo nekog čije se ime rimuje sa njivica? Slučajno mi je palo na pamet. Pa, postoji samo jedan pošten način. U gradu Slasno Bobićasto mora da se uradi nešto što do sada još nije urađeno. Da se održe izbori. Znate, kada biramo ko će da radi u pošti, kandidati prvo moraju da pokažu da li mogu da obavljaju taj posao. O, odlična ideja. Testirajmo potencijalne kandidate da vidimo da li su sposobni da budu Bobby Fest princeza, zar ne? Da, može, da. Prvi izazov. Bobby Fest princeza ocenjuje cveće na festivalu. Da vidimo koliko poznajete cveće. Možemo da počnemo. Ovo je lako. Ništa ne miriše tako lepo kao ruža. To je tačno. Pardon, mislim da je to cvet begonija. Ne misliš možda da je to pelargonija, Bubakato? Ne. Bubakato je u pravu. To je bila begonija. Ovaj cvet je bela rada. Vi ste za ručak pojeli 3 kriške dinje. Tako je. Sve si pogodila. Kako se zove cvet koji se rimuje sa rečju klipan? Tulipan! Kapirate? Klipan, tulipan. Odličan odgovor, ali bledunjava šala. Bledunjava? Kako to mislite? Misli da nije baš nešto. Meni je to bila genijalna šala. Ali ukusi su različiti.
Žao mi je. Pojela si cvet i zato si diskvalifikovana. Nisam mogla da odolim. Bila sam gladna. Mislim da je pojela loniceru. Da, tačno. Ovo je cinija, jedna od 21-godišnjih i višegodišnjih vrsta iz porodice glavočika. Pa valjda si u pravu. Cinija, a šta bi drugo? Joj, ne znam. O, mnogo mi je žao, to je bio narcis. O, ne, nije ni čudo što nisam pogodila. Narcisi nisu u modi ove godine. Sa dva kandidata manje ulazimo u završni krug. Bobby Fest princeza mora da poznaje bobičnjak kako bi mogla da uhvati crnu bobicu. Mora biti fizički spremna i izdržljiva kako bi mogla da predvodi paradu. I mora da voli sve što raste. Naše kandidatkinje moraju da se popnu na jagodu, da je uberu, spuste se niz nju i da je zaliju. Prve dve koje to urade, pobeđuju, naravno. Priprema, pozor, sad! O, na koje da se popnem? Ova dobra izgleda, ali je visoka. Što ako padnem? O, a ovaj je lepa, ali plod je tako velik da možda mi ispadne. Pa da vidimo. O, evo ga, 100 načina da se uberu jagode. Prvo, uzmite korpicu. Drugo, uzmite veću korpicu. Treće, nemojte da uzmete korpicu, nego stolicu kako biste se popili i onda uzmite korpicu. Dobro ti ide, pomarandžice, brza si. I tebi ide dobro. Hvala. Evo ti ovo. Hvala. Ovo je super. Ajde ti, tvrdoglava jagoda. Otkači se više. Znam. Prvo ću da iskopam rupu, a zatim ću da je zalijem i da uberem jagodu. Lepo si jagoda ubrala, jagodice. I meni se sviđa tvoje. Hvala. Ej, ko je ugasio svetlo? Pustite me napolje, hej! O, vidi, uzgojila sam bubu bobicu. Uspjele smo! Ajde, padni! Padni! Imamo naše dve kandidatkinje! Padni! Aha, evo ga, broj 78. Uzmite jednu korpicu u levu ruku, a drugu desnu. O, već je gotovo? No da, ali ja ću se voditi u toj koči, kažem ti. I ja. Evo, gotovo. Sad mi je ostalo još samo 199. O, izvini, Bubasaro, posle tebe. Izvini, limunčice, ti prva. Hej, jagodice, ja ću ti voditi kampanju. Pa... Hej, ja sam to htjela da kažem. Pa, zašto ne biste obe vodile moju kampanju? Zajedno, dobro će mi doći vaša pomoć. Moram da napravim još 199 plakata. Bacite se na posao. Dođi ponovo i glasi za pomarandžicu. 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 O, šta radiš? Delim bedževe, glasi za pomarandžicu. Ne. Daj mi to. Od sada ti ja vodim kampanju, a ovi sitni bedževi treba da budu mnogo veći. Hoćeš da mi budeš menadžer? Evo ga. I tebi. I tebi. Bubakato, ne znam da li mi je potreba neko da bi mi vodio kampanju, ali mi je svakako potreba neko ko bi mi napisao govor. Ne brini, buduća Bobby Fest princezo. Ja ću ti naći najbolju osobu za to. O, toga se i bojim. Evo ga, gotovo.
Izgleda divno, limunčice, hvala. A moja strana? Zar se nisam ja kandidovala za Bobby Fest princezu? Nekako mi je bila poznata. Dobro, idemo iz početka. Znaš, Bubasaro, važnije je od plakata da mi neko napiše govor. Ne znam kako. A pošto borovnica odlično piše, bilo bi dobro da je pitaš da li možda može da mi pomogne. Može, buduća Bobby Fest princezo. Ne znam kako da ti ovo kažem, ali mislim da Bubasara i ja nemamo iste ideje o tome kako da ti pomognemo. A ja nisam više sigurna da li želim da se takmičim. Zdravo, borovnice! Šta ti radiš ovde? Ja sam prva pitala. Ne, ja sam. Nemojte da se svađate. Mogu li da vam pomognem? Treba da napišeš govor za moju kandidatkinju. Čudno bi mi bilo da pišem govor za obe kandidatkinje. A i nisam baš sigurna za koju ću glasati. Moja kandidatkinja je najbolja. Ne, moja. Ne, moja je. Da, da. Ne, e. Da, da. Da. Prestanite. Odlučila si? Ne, ne još. Moja kandidatkinja će ti dati da se voziš s njom na paradi. I moja isto. Bićeš na čelu. Ne brinite, javit ću vam kad se odlučim. Bićeš baš na čelu. Kod nas ćeš dobiti još bolje mesto. Ne znam šta da radim. Jagodice! Šta je bilo, borovnice? Za koga da napišem govor, Jagodice? Za tebe, za pomorađicu, obe vas volim. Ne želim ni jedno da povredim. Ovo je nešto najgore što mi se ikada dogodilo. Ne, najgore što je se ikada dogodilo? Možda se i drugi tako osjećaju. Žao mi je, Jagodice, ali neko drugi će morati da ti saše haljinu za izbore. Šta? Mnogo mi je teško da pravim haljinu i za tebe i za pomorandžicu. Ali zašto? Ti voliš da šiješ haljine? Pa, pokušala sam, ali svaki put kada bih stavila neki super detalj na jednu haljinu, osjećala sam iskreno da takav isti detalj moram da stavim i na drugu haljinu kako bi obe izgledale fantastično. Zato što vas obe volim. A, bludeću! Sigurna sam da će haljina koju ćeš napraviti za mene izgledati fantastično. Neću je upoređivati sa pomarandžicinom, a sigurna sam da ni ona to neće da radi. Bićemo samo veoma srećne što si nam napravila haljine. Ne znam šta da radim. Jagodice, ne znam šta da radim. Ni ti. Šta je bilo, šljivice? Ne znam za koju da glasam. Za tebe, za pomarandžicu ili za tebe. To me toliko razdire. U redu je, šljivice. Glasaj ili za pomarandžicu ili za mene. Obe smo dobar izbor. Mislim da bi pomarandžica bila odlična Bobby Fest princeza. Znam. Kao i ti. Nisam sigurna da li uopšte želim da glasam. Joj. Ovo je mnogo, mnogo loše. O, ne, ne, ne želim to da kažem. Ni ovo. Ne, ja mogu mnogo bolje. O, zdravo, Jagodice. Imaš problema s pisanjem govora? To nije govor. To je moje pismo ostavke. Pismo ostavke? Povlačiš se iz izborne trke? Da. Ne želim da se takmičim za Bobby Fest princezu. Ali zašto? Pa to je velika čast, znaš? I stvarno nam treba Bobby Fest princeza. Znam, ali ovi izbori samo izazivaju probleme. Svi moraju da se odluče između pomarandžice i mene i to mi se ne čini fair. Uvek smo bili za prijateljstvo i zajedništvo. Ali sada su svi u gradu prisiljeni da odaberu jednu od nas dve. A neki ne znaju za koga da glasaju i zato su nesrećni. I zbog toga... Tako, smatram da je najbolje da se povučem iz trke. Mislim da ne razumeš zašto svi mi možemo da biramo za koga ćemo glasati. Misliš da se radi o tome da si im draža ako glasaju za tebe, ili da im je ona draža ako glasaju za nju, ali nije reč o tome. Da, tako se osjećam. Nije pitanje ko ti je draži, već u izboru koji ti se nudi. I dobro je kad imaš mogućnost izbora. Biraš ono što želiš da jedeš za ručak ili šta ćeš da obučeš ili bilo šta drugo.
I znaš, možda stanovnici grada slasnog bobičastog neće svi jednako da glasaju, ali to ne znači da se ne slažu. Ti i tvoje prijateljice imate različito mišljenje, ali se ipak slažete. Zar nije istina? Istina je, mislim, u većini slučajeva. Šteta što se moje dve pomoćnice ne slažu. Kako ti ovo izgleda? Super, a ovo? Predivno. Aha. Zdravo, jagodice. Vidim da ste se vas dve sprijateljile. Aha. Shvatile smo da nećemo ništa uraditi ako ne radimo zajedno. Zato smo se dogovorile kako da radimo zajedno. Ja radim plakate na svoj način. A ja bedževe na svoj. I onda jedna drugoj pomažemo da podelimo bedževe i da zalepimo plakate. I najvažnije od svega, sada se više ne svađamo. To je najbolja stvar koju sam danas čula. I zato ću sada, devojke, da napišem govor o tome. Dakle, kao što sam već rekla, verujem u manje planiranja, a više delovanja. Više delovanja, dobro zvuči. U gradu slasnom bobičastom ponekad moraš da se baciš na stvari kako bi nešto napravio. I ako ćete glasati za mene kao novu Bobifest princezu, glasat ćete za sebe. Pa, ne baš za sebe, nego za mene. Znate na šta mislim. Mislim da bi bilo baš zabavno biti Bobifest princeza i zato glasite za mene! Hvala ti, pomorančice, na predivnom govoru. A sada ćemo čuti našu drugu kandidatkinju, Jagodicu Bobicu! Slažem se da je zabavno biti Bobifest princeza, ali bit će to veoma težak posao. Međutim, ja sam spremna. I više verujem u planiranje nego u delovanje. Planiranje? Dobro zvuči. Znači, ne slažem se baš u svemu sa pomorančicom, ali to ne znači da se nas dve ne volimo. Uf, mnogo su me zbunili ovi izbori. Želela sam da postanem Bobifest princeza, ali isto sam to želela i za svoju prijateljicu pomorančicu. I zato me zbunilo to što se takmičim sa pomorančicom, a sigurno to zbunjuje i mnogi od vas. Također. Onda sam shvatila da postoje dobri razlozi da glasate za obe. Različiti razlozi. Tako da svako u gradu slasnom bobičastom ima priliku da bira. A birati nije loše. I premda imamo različito mišljenje, svi se dobro slažemo. Zapamtite, bez obzira na to koga izaberete, uvek, uvek, uvek ćemo biti prijatelji, bez obzira na sve. Tako je, Jagodice, u pravu si! Bravo, bravo, bravo! Pošto smo čuli govore naših kandidatkinja, vreme je za glasanje! Zapamtite, narančasto za pomorančicu, crveno za Jagodicu. Pošto ste glasali, vreme je da prebrojimo glasove. Yeah! Jedan za pomorančicu. Jedan za Jagodicu. Dva za Jagodicu. Dva za pomorančicu. I poslednji glas za pomorančicu. Da vidimo sada, 75 plus 3, dobro, dva dalje i... Da? Izjednačeno je! Izjednačeno je? Kako? Šta moguće? Ne, ne može biti izjednačeno. Koliko vidim, neko nije glasao. Oh, izvinite, bila sam uzbuđena pa sam valjda zaboravila. Mogu li sada glasam? Morat ćeš ili nećemo imati Bobifest princezu. Ja ću biti na čelu parade! Pobednica ovih izbora i Bobifest princeza za ovu godinu je... Jagodica Bobica! Ti si glasala za mene? Bilo bi super da sam pobedila, ali dobro sam razmislila i zaključila da bi ti bila najbolja Bobifest princeza.
stvari, pomarančice i ja smo odlučile da ćete, pošto ste tako dobro vodile, kampanju, obe biti na čelu parade. Obe? Pa, ja ću biti na prednjem delu kočija. Pa, pokušala sam. Znam da jesi.